أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Čovjek musliman nije imao znanja, međutim shvatio je da treba da poziva u islam. Čuo je negdje. I onda mu je to leglo na srce i kaže, ja ovdje da pozivam u islam. A nije znao kako da poziva. Pa onda sreo prvog čovjeka i pita, ko si, kaže, židov. Primi islam, kaže, neću. Što da primim? Ko si ti da ja primim? Izvadi sablju, kaže, primi islam. Kaže, hoću kako, ne znam, samo primi, mene ne interesuje. Znači, on ne zna, ali je jadnik, on je imao iskrenu namjeru da pozove nekoga. Pa onda nije birao metodu. Vala, ako nećeš milom, hoćeš silom. I onda kad je ovaj miskin vidio da mu se radi o glavi, kaže, hoću da primim islam, pa makar i pod prisilom. Sad šta trebam vremena? Ne znam ja, kaže. Samo primaj. Imaš 3 minute.